Ja sam Viktor Anđelović, učenik sam gimnazije Svetozar Marković u Nišu. Prva sam godina i u 8. razredu sam osvojio 6 prvih nagrada na raznim republičkim takmičenjima iz matematike i fizike. Ja mogu da kažem da za vreme mog radnog iskustva nismo imali tako uspešnog učenika kao što je Viktor Anđelović sa toliko osvojenim uspešnim nagradama na kraju svake školske godine na republičkim takmičenjima iz matematike, fizike i tako dalje. To je krenulo već od kad sam bio dete, uvek me to zanimalo, uvek su me te prirodne nauke zanimale i mogu da kažem da je jedan ključni deo igrala moja majka zato što je ona učiteljica i ona mi je pomogla u tim vodama. Ja sam bio više za igru i za druge stvari, majka je bila za učenje. Možda jeste malo grubo, ali Viktor je zavolao matematiku još u nižim razredima i to zahvaljujući svoje mami, koja mu jeste usadila tu ljubav. Ja sam bila zadužena samo da nadograđujem to njegovo početno znanje i da sa njim radim do kraja 8. razreda. Imala sam dobru saradnju s učiteljicom, pratili smo njegov rad zajedno, tako da je od samog početka krenuo taj njegov uspeh, već on u 2. razredu pokazao dobre rezultate na takmičenjima koji su se kasnije samo nizali. Moja nastavnica matematike je uvek bila tu za mene kad je trebalo neki zadatak da mi objasni kad mi nešto nije bilo jasno i veoma sam zahvalan na tome. Veoma sam ponosna jer ovo što je postigao on u Boru i Borskoj opštini postigle su još samo 2 učenika, a ja mislim da u skorije vreme nećemo imati dete koje će postići takve uspehe. Znači, on nema nagrade koju nije osvojio. Viktor je dugo željeno dete i dobili smo ga putem vantelesne oplodnje posle 5 godina lečenja i sad bi ja to poručila svim mamama da budu uporne, ipak se bude na kraju uspešno. Teško nam pada odlazak, ipak je on bio s nama tu do 8. razreda i sad odmah neka praznina se osjeća kad njega nema. Podržat ćemo ono što on bude izabrao, možda ćemo pokušati da ga usmerimo u nekom pravcu, ali ipak ćemo ispoštovati njegovu odluku. Jer smatramo da posle završene srednje škole da će on znati da odabere fakultet. Bravo! Dragi naši gledalci, Viktor Anđelović! I sa moje desne strane, njegov otac Goran. Zdravo, Gorane, mi smo se već videli i tamo. Ćao, Viktore. Videli ste ovaj lep prilog. Evo, odmah ću Viktora da pitam. S obzirom da Viktor je onako zaista skroman, iz razgovora sam to shvatio. I kako si sebe doživao sad? Sad si ti, televizija, zvezda, a? Ajde, reci mi. Pa, veoma se lepo osjećam. Mislim, ovo nije sad nešto što treba da me onako, da mislim sada sam neka zvezda, sam nešto sad najbitnije, ali ovo je neko iskustvo koje neću da zaboravim. Naravno, zaslužio si da stojiš ovde i da ceo svet vidi i naša fondacija, kao što naši gledalci već znaju, polako se sve više upoznajete. Mi smo, eto, odlučili da nagrađujemo ja imam neke dobre drugare i ovu fondaciju vole i imamo te skromne donacije i borimo se da nagradimo. Eto, to su male nagradice. To nije pomoć, da se razumemo. To je nagrada za dobre đake. Kao kad sam ja bio dobar đak, pa mi pita tata, meni kupio bas gitaru, posle teo da mi razbije. Kad sam završio 8. razred. To je istina. Moj pokojni Dule, da vam kažem jednu stvar, sam stvarno bio đak, Vukovac, sve. I mi smo imali bend i kažeš, šta, kao ja, Vukovac, šta ćeš da te daš Vukovac kupiš detetu kad je dobar đak? I bas gitaru. I jao, kad sam ja dovatio srednju školu, kaka škola, kaki bakrači. I moj otac pokojni kaže, jao, i kad ti kupi to, jedan put je teo da razbije gitaru zato što sam u srednjoj školi bio vrlo dobar. On strašno bio razočaran, jer su oni očekivali će budem ja neki naučnik. Ali ja se uvatio s muziku, kakav više, ja počeo zarađujem pare sa 17 godina.
Slušaj ti mene. Ti si jako talentovan momak. Matematika, fizika, to bi možda bilo u nekoj perspektivi više kao u ovom programiranju, ili tako? Jer se bavio malo, jer te interesuje to? Pa interesuje me, ali nikad se nisam takmičio iz toga i nisam nikad pokazivao neko veliko zainteresovanje za tim vodom. Dobro, ti imaš sad koliko? 14-15 godina? 15 godina, da. 15 godina i ti ćeš tu sveć do tvoje 17-18 tačno da usmeriš. Ako ti bude trebalo i neka pomoć, jedan od naših sponzora je Comtrade firma koji imaju izvrsnu akademiju ovde i srednju školu za IT i ozbiljan fakultet, tako mi ćemo biti u kontaktu. Ali šta je interesantno? Kad sam pitao, ajde, neku nagradu, obično to bude neki laptop ili šta god, ali mi smo rekli da je to nagrada. Neka to bude vaša želja, nešto što će vas da učini srećnim. I onda kaže meni Goran, kaže, Žiko, ne znam kad bi moglo, pošto se onako sportom baviš se tek, ne puno. Obožavaš Nike, vidim da ti je Nike ono tvoj brend koji ti voliš. I onda kaže da se jedan put lepo, da imam lepu trenerku, da imam dobre patike, da imam majicu dobru. I onda smo se dogovorili i daćemo jedan vaučer u vrednosti od 1000 evra i već smo se dogovorili ovde sa firmom Nike, zvali smo, tako da odeš, znate, uđeš unutra i pokupi sve ono što si uvek želeo da imaš.